Ne odustajemo nikad. Nema odustajanja, drugari moji. Odustaje samo kukavica. Imao sam 2 udarca ovdje, vidjet ću šta ga udarila. Mislim da je bandar, pošto ga vidim, tako da... Evo ga, drugari, po najtežem mogućem vremenu. Znači, evo, grad pada po meni. Bukvalno, evo, vidite, sad sam mokar, evo ga bandar. Uspeli smo i uhvatili smo ga. Sad je nazad. Mnogo mi je drago što sam uspio, ali moram da ga vratim na ovu stranu. Ajde, pada. Opa! Zdravo, drugari. Samo da vam objasnim šta se dešava dok menjam strumu. Našao sam mesto gde se grupišu bandari. I gde ih ima zaista dosta. Odvezao mi se bio, otkačio sam predrez na drvo i sad trenutno vezujem novi. Nadam se da ću uspjeti da uhvatim još kojeg bandera okrenom. Bukvalno sam iskisao sad. Skroz. Znači mokar sam skroz. Pecao sam u sred grada. Mislim, u sred grada i u sred grada padavi. Evo ga bandar. Koliki je čoveče. Moram da vidim kuda da ga proteram, da ga proćeram. Vidite koliki bandar. Bukvalno umorio se već. Nadam se samo da neće pobeći. Ajde. Evo ga, naš šet iza. To je to, drugari. Velika riba, ne znam kako se vidi, ali ženka, debela. Jedna zakačena. To je to. Evo. To. To. Ćao. Ovako, drugari. Ono što sam koristio da uhvatim onog bandara jeste šet iz od 7 cm. Zašto je sad šet iz toliko specijalan i zašto je drugačiji od drugih varalica? U ovom snimku koji sad možete vidite kako on ima taj belly roll, to jest pomera se stomakom, ali istovremeno pomera i rep. Samim tim odaje veliku vibraciju i ova boja konkretno odaje dosta bljeska u vodi. Tako da aktivan bandar vrlo lako može da ga pronađe i da ga napadne. Ono što sam ja radio jeste da sam samo oko ovog doka polako džigovao i čim sam bacio, bum, tu je bio onaj veliki bandar. Kao što sam rekao, ovu godinu ću posvetiti Vestinovim varalicama. Jako mi je drago što je ovako počelo i nadam se da će se nastaviti i da ću uhvatiti
velikih riba. I opet kiša. Ali, nikad ne odustajem. Zato i ja sam uhvatio velikog bandera, jer nisam odustao. To je ono što je najvažnije i nikada vam ne bi savjetovao da odustajete. Kao što ste mogli da vidite, bio je, to jest i dalje je veoma težak dan, smenjuju se padavine i da kažemo neko ok vreme. Uspeo sam da uhvatim 2 bandera i od toga jedan je verovatno moj najveći i nadam se da je stigao do 40, nisam imao traku, nisam mogao da izmerim nažalost. Drugari, mislim da bi to bilo to od ovog videa. Zarobljen sam u kiši i ne mogu da izađem dok nestane kiša, nadam se da će uskoro stati jer bi stvarno morao da idem kuću. Polako zalazi sunce i to je to. Nikad ne odustajte, to je pouka. Ako vam se svidio video, lajkujte, šerujte i subscribeujte, a mi se vidimo sljedeći put.